Nektar Life 100% voće i ništa osim voća. Kuda god da idete, potreban vam je prijatelj na putu, oslonac u životu. Neko ko će u pravom trenutku biti na pravom mestu, da biste uvek stigli tamo kuda vas srce vodi. Snaga je u nama. Naftna industrija Srbije. 10. Gitar Art Festival. Beograd od 7. do 14. februara. Više od 300 muzičara iz preko 20 zemalja sveta. Sting, Jeden Karamazov, Vicente Amigo, Vlatko Stefanovski, Badi Asad, Štajdl, Yamashita i drugi velikani gitare. Najveći kompozitor našeg vremena, Ennio Morricone i Roma Simfonijeta. Dan zaljubljenih u Beogradskoj areni. Respekt. Dobar dan, dobrodošli, izvolite. Sad ćemo mi da vidimo da li je ovo pravo obdanište za nas. A ovo je naša spavaonica. Ali ova posteljina vam i nije baš blistavo bela. Pa evo, pogledajte i osetite razliku. Divno. Ali kako? Samo uzmete Merix bademovo mleko. Ne. Zadržite, vidimo se sutra. Merix sa soda efektom. Vaš najbolji izbor. Šta je potrebno za fantastične kolače? Malo veštine i vaša mašta. C prašak za pecivo. Slatka C fantazija. Centro proizvod. Šta je potrebno za fantastičnu aromu kolača? Malo veštine i vaša mašta. C vaniljni šećer. Slatka C fantazija. Centro proizvod. Lepota i zdravlje od sada za samo 99 dinara. Budite zdravi, vitki i u formi uz lepotu i zdravlje. Nektar Life 100% voće i ništa osim voća.